Da li će sljedeće nedelje temperatura u minus? Kada stiže zahlađenje? Koliko će biti snega ove zime? Sa nama je Goran Mihajlović, meteorolog iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, dakle, šta očekujemo narednih dana? Koliko će da padne ta temperatura? Da li je tačno da će ići do minus 10 i da će biti snega uskoro? U narednim danima nećemo imati tako niske temperature, no ono što je izvesno da bi već u ponedeljak, pre svega u brdsko-planinskim predelima, dakle, bilo snega, a zatim sa padom temperature u toku noći i u nižim predelima u utorak, dakle, u većini mesta, osim zapadne i severne Srbije, bi došlo i do formiranja manjeg snežnog pokrivača. U planinskim predelima snega već ima između 10 i 20 cm i očekuje se dalje povećanje. Što se tiče temperature, jutarnja bi bila između minus 4, 5 do 0 stepeni, dok bi maksimalna i dalje bila pozitivna, tako da nećemo imati neke posebno niske temperature, hladan talas i ono što mi meteorolozi zovemo ledene dane, dane kada maksimalna temperatura ne prelazi 0 stepeni. Znamo li kakav će biti generalno decembar? Pa ovo zahlađenje, dakle, očekuje nas u prvoj polovini sedmice i sneg, već u drugoj polovini sedmice bi imali nešto toplije vreme, dakle, manji porast temperature i onda bi se ovaj tip vremena zadržao negde do sredine meseca, uglavnom sa kišom, osim planinskih predela gde bi i dalje bilo snega. Kada je reč do kraja decembra, u drugoj polovini prosečno hladno, da kažemo, ono što je tipično, karakteristično za naše područje za decembar i nešto češća pojava padavina, u planinama svakako sneg, dok bi u nižim predelima bilo i kiše, i susnežice, i snega. Sve u svemu, u odnosu na prethodne dve godine, svakako više padavine i više snega. Da, dobro, to je lepo. Ja volim sneg, voli i deca. I da li će biti snega i za novu godinu? Znate li sada kako će izgledati ta novogodišnja noć? To nas najviše zanima, naravno. Da, svakako, sad je zaista teško sa ove vremenske distance dati neku preciznu prognozu što se tiče nove godine. Negde 5 do 7 dana pred sam doček nove godine bi bilo dobro da se vidimo, pa da onda damo. Da, naravno. Sada ima izgleda da bi s obzirom na ovaj trend druge polovine meseca bilo padavina, ali kažem, zaista je teško reći za sam konkretan datum. Da, prošlog vikenda temperatura je bila iznad 15 stepeni. Hoćemo li ponovo imati te tople talase ili je ipak decembar odneo? Ipak smo ušli u hladan deo godine i, da kažemo, decembar do kraja meseca neće imati tako visoke temperature, ali između 5 i 10 maksimalna će biti, tako da nema nekih velikih hladnoća. Generalno zima, da li će biti uobičajena, hladnija, toplija nego prošla, recimo? Neka opšta karakteristika zime bi bila da bi bila prosečno hladna, a u odnosu na prošlo možemo reći da će biti više padavina i više snega, s obzirom da prethode dve smo zaista imali malo snega pre dve godine, svega jedan dan u Beogradu, a sada već u utorak u ovim višim delovima grada možemo očekivati i manji snežni pokrivač. Dakle, manji, šta to znači? Će li deca moći da se sankaju? Pa ne baš za sankanje, ali do 5 cm svakako će ga biti. Što se tiče samih nižih delova, centralnih delova grada, bi bilo kao pojava, tako da vidjet ćemo snega, a koliko će se zadržati ostaje za naredne dane. Možda na Košutnjaku, na Avali, da. Avala, Košutnjak, Zvezdara, da kažemo Kosma i ovaj deo prema Mladenovcu, to je onako izvesnije da bi bilo i snega i formiranje manjeg snežnog pokrivača. Ovaj, da kažemo, sremski, banatski deo bi svakako ostao bez pokrivača, ali sa pojavom snega. Hvala vam na ovom razgovoru. Vidjet ćemo se još do nove godine da nam kažete tačno kako će izgledati novogodišnja noć. Hvala i vama svakako.